Na letnjoj sceni kulturno-obrazovnog centra sinoć je održano hip-hop veče. Nastupao je reper Jupak i Šida i njegovi prijatelji iz Srbije koji su inače veoma poznati reperi Mija, Grad Hopper, Brat Maxi, DJ Slash. Reper Jupak ima veliku podršku od svojih prijatelja, kao i prošle godine na njegov koncert došli su bajkeri iz Indije, Noćni Vukovi. Bilo je super, malo je kiša počela u početku, ali hvala Bogu oterali smo oblake našom rep rimom. Došli su Noćni Vukovi, moji veliki prijatelji, hvala im na tome koji su odazvali. Odziv publike je bio odličan, Šid je perfektan, volimo naš grad, naš Šid i sljedeći godin da bude još bolje. Hvala vam svima, prijatno, vidimo se. Iako je padala kiša, publiku nije sprečilo da dođu na hip-hop veče. Reperi su ipak uspjeli da oteraju tmurne oblake i svojom rimom nateraju kišu da prestane da pada.